Lepotica, rodom iz Crne Gore, prilazi upravo meni, izloči svoje... I opet sam pikirala, evo ovo. Intimno pitanje. Vjerovatno nešto najgore sad. Anđela, pitanje broj 6. To je nešto u početku, verovatno je vruć. To je nešto gusto, već osjećam. 6. Najčudnije mesto na kom si imala seksualni odnos? Pa iskreno, uopšte nije bilo nekih čudnih mjesta, najiskrenije, uopšte nije. Ne, mora, neće morati pa biti prosto čudno. Nije, pa da šta, mislim, krevet ću da kažem i to je to, ništa nema specijalno tu čudno. Čekaj, krevet je najčudniji gdje si imala ljubav. Jeste, stvarno jeste. Neka plaža. Ja bih rekla, ne bih ja problem da kažem, ne bih ja me problem da kažem, rekla bih gde je bilo. Ja sam, na primjer, kuhinski sto. Ne, stvarno. Veš mašina. Nije bilo, stvarno nije bilo. Daska za peglanje. Ne, stvarno nije, Darko, ja kažem iskreno, rekla sam, stvarno nije bilo ništa specijalno. Znači, nisi žena od akcije. Jako da sam žena, jako. Pa dobro, pa polako, mlada je, pa možda će. Hvala ti, Anđela. Eto. Ajmo Sandru Čaprić, koja se tamo zavukli i misli da ne vidim. A zna da priča cijelo veče. Tako je, tako je. Nisam sve vreme. Čaprička. Taka. Ovo je za Čaprića. 23. Pitanje je broj 23. Kakva će sad glupiti? Šta najviše voliš da uradiš odmah posle seksa? Da se istuširam istog momenta. Odmah? Odmah. A nema, znaš ono ko u filmovima desi se to vođenje ljubavi i onda kao ostanemo ušuškani pa se mazimo pa gledamo film. Pa obuće njegovu košulju. Da, pa košulju njegovu. Pa pije vino pa bušiti ga. Odmah tuširanje pa onda mogu da legnem i da jedem neki slatkiš. Ja odmah, znači bukvalno skačem odmah. Znači tuširanje. Dobro. Majke. Čisturica, novi nadimak, hvala. Mateja. Ajmo da vidimo ovog mladića iz Pančeva koji je akcija u Narodnoj bašti u 2-3 ujutru. Dare. Mateja, crni Mateja. Damijano. Mateja, pitanje broj 14. 14? Ovo ono. Opiši detaljno jedan očajnički potez koji si uradio iz ljubavi koji nikada ne bi ponovio. Aha. Nemam pojma, ja imam taj neki, da kažem, neke ono rampe koje mi ne dozvoljavaju da radim te poteze, tako da se ne sjećam stvarno ničega da sam uradio nešto tog tipa, majke mi. Primer. Kako da? Kaže da razoveš Anđelu kao Tara. Da, ne, stvarno, nisam imao te neke poteze, zaista. Imam neki, ponosit sam dosta i ne dozvoljavam sebi takve stvari, stvarno. Najiskrenije, rekao bi, nemam problema. Ponosni smo na tebe, Matija. Hvala lepo, prijatelj. Fran Pujas. Da. Kako se zove pevačica na slovo E sa kojom si u vezi? Elena. Pitanje broj 5. Ko je to imao? Peto pitanje za Frana glasi ovako. Tvoja skrivena seksualna fantazija. Ti si čudan tip, sigurno imaš neke seksualne fantazije. Pa iskreno da ti kažem, i nemam onako baš fantazije. Ba nemam fantazije onako, ali šta mogu reći onako da... Zatvori me što si bez gravitacije. Ne bi bilo loše, a? Ali ovoga... Pa ne, sebi treba stvarno razmisliti ovako. Šta voliš, a da drugi ne znaju? Nije da imam neke fetiše, iskreno, ali sad stvarno, ne izgledam tako, ali nije baš. Ali, ovoga... Pa razmišljam, majke. I meni istoriji. Evo truk. 25. Meni je Viki rekla da ti voliš tokom seksa da pališ sveće, onako prospeš vosak. Pa dobro, to je što. Kao što Viki. Ne znam, Viki ima svoje izvore. Nije, ali eto šta, znam, volim onako možda kao malo grublji seks, kao neko griženje i to. A, da grizeš? Pa da. Kao vampir? Pa da, onako, malo za guzi da ostane otisak i to. Dobro, pošteno. Šta ja, Stanija? Hvala ti. Stanija! E, Stanija, prošli put si se izvukla, a sada nadam se da neće. Jel mora da baš da bude nešto seksualno, da bi bilo zanimljivo? Čekaj.
Treba si ova fina pitanja izbaciti. Čekaj, čekaj, jedno mi je otišlo. Za Staniju u treće pitanje. Pitanje broj 3. Najlošije seksualno iskustvo. Pucaj, Stanija. Neko je dao odgovor. Vladimir Tomović. Znači, bilo je. A, ne, ne. Čekaj malo, upali taj mozak jedan. A, znači imala... Na kraju nije bilo. E, tako. Čekaj, stani pa vrati se, pa ne razumem. Ne, rekla sam sve. Čekaj, najlošije seksualno iskustvo ti je bilo sa Vladimirom Tomovićem. Da. Znači, došli su bili do toga i vjerovatno momak nije mogao da ovaj... A šta se desilo, pa se nije desilo? Opala kod... Spustili se osigurači. Stanija! Molim. Pazi, ja ću da dođem tu kod tebi, Marka, dok mi ne izmičaš sve. Ne, ne, ja mogu da kažem, sve su drugi odgovorili. Znači, daj kukuru. Ja ne vrem koliko sam ja... Čekaj, jel nije mogo da se... Stanija, jel nije mogo da se uzbudi ili šta? Afrička štiva treba. Pa neću, stvarno, ne želim sad nekog tamo da iskompromitujem bilo šta jadne. Ali, ali ja ne verujem, ja ne verujem kako je isko... Ljudi su stvarno dali odgovor. Znači, svi su rekli, mislim, rekli Stanija Vladimir Tomović i po svemu sudeći došlo do nečega, ali nije se konkretizovalo. Dobro, Bane.